Is it too loud? Dobar dan i dobrodošli na još jedan vlog sa paviljona Srbije na Expo 2020 u Dubaju. Kao što vidite, sve je spremno, kao i ja, za zvanične sastanke, međutim, uskoro se sve menja. Ovaj ceo sprat se pretvara u auditorijum za investicionu konferenciju koja se dešava sutra na paviljonu. Virtualna realnost se zatvara na jedan dan, a mi treba da se presvučemo i da krenemo u akciju. We can start bringing the gray and red chairs. Thank you. Još malo i gotovi smo. A možda i nismo. Sad, ovo treba pripremiti za delegate, svaku stolicu. Ovo su sve proizvodi Serbia Creates, koje prodajemo inače u shopu kao suvenire. To je to. Ko nema u glavi, ima u nogama. Sve je spremno za sutrašnju investicionu konferenciju. Došlo je vreme da mi malo odemo da se odmorimo, da se osvežimo i da sutra nastavimo istim tokom kao i danas. Završimo male finalne dorade i pripreme za dolazak svih učesnika konferencije. A vama hvala što nas gledate i vidimo se vrlo ubrzo nekom drugom prilikom.